Od 6:30 počinje smena za poslovne ljude, dok je termin od 8 do 9 rezervisan za rekreativno plivanje. Od 8 do 11 uveče sugrađani mogu da uživaju u noćnom kupanju. Cena ulaznice za rekreativno plivanje je 180 dinara, dok se noćno kupanje naplaćuje 200. Novosađani su sa oduševljenjem dočekali početak kupališne sezone na otvorenom bazenu Spensa. Bude onako dosta ljudi, poprilično bude posvećenost velika i bude baš lepo. Fenomenalno. Jedva smo čekali da se otvori bazen i sad ćemo svaki dan da se kupamo. Meni je malo hladna, ali s obzirom da je napolju jako toplo, ova hladna voda deluje sad kao osveženje i jako je prijatno. Za kvalitet vode, pored ostalog, zadužen je i robot koji se uključuje noću i usisava dno bazena. Institut za javno zdravlje Vojvodine tri puta nedeljno obavlja bakteriološke analize vode, dok se hemijska ispravnost ispituje jednom nedeljno. Protočna voda se menja tokom svih 24 časa. Naravno, ovaj bazen pružit će mogućnost, osim kupanja i sunčanja, dobre zabave uz muziku i baš tu restorana koja će im omogućiti zaista jedan divan osjećaj komfora i lagodnosti tokom celog leta. Kao i prethodnih godina, minimum sezona će trajati do početka septembra. Ukoliko, kao što su najavili, vremenske prilike budu takve, mi ćemo i produžiti, naravno, o tom potom. Još jednom pozivam sve koji nas sada gledaju, iskoristite priliku, dođite na otvoreni bazen Spensa, posebno ovaj vikend je najavljen izuzetno visoke temperature. Cena mesečne ulaznice staje 2200 dinara, dok se tromesečna, odnosno sezonska, može kupiti po ceni od 5500 dinara.